Dobrodošli u Generalku. Ne brinite se, ovo nije emisija koja se bavi putevima, automobilima, tehničkim pregledima. Generalka se bavi poznatim ličnostima. Dajemo odgovore na pitanja ko je i šta radi od naših poznatih ličnosti što se tiče estetskih zahvata. Da li su radili Generalku? U ovoj epizodi saznaćemo od naše poznate voditeljke da li nešto radila na sebi ili ne. Uskoro saznaćete i ko je. Malo ćemo pitati nju, a malo vas, pa ćemo na kraju vidjeti ko je bio iskreniji. Počinjemo. Sanja Marinković, TV voditeljka i novinarka, poznata je po svojoj autorskoj emisiji Magazin In, a zlonamerni bi rekli i po svom prodornom glasu. Već godinama je u vrhu gledanosti, a deo svog slobodnog vremena koristi i da edukuje i napravi nove generacije novinara u školi Oficina. Probat ćemo od nje da saznamo da li je, i ako jeste, koliki je deo svog slobodnog vremena koristila za botokse, silikone, faceliftinge i da li je spisak estetskih intervencija kraći ili duži od ovog koji smo mi dali. Sanja, dobro nam došla. Zdravo, zdravo. Kako ti sviđa najava? Pa, sviđa mi se, da ti kažem. Više mi se sviđa ove fotografije, ovaj izbor koji ste napravili, zato što su ovo stvarno fotografije koje sam ja sama, ja mislim, koristila na mom Instagram profilu, tako da baš sam srećna što niste koristili neke fotografije iz studija ili kad sam možda pre našminkana, nego baš ovako kad sam onako svakodnevno s nekim žurkama, na putovanjima, kad sam stvarno ja. Što znači da ti ovako izgledaš? Pa evo, ja izgledam možda ovako sad. Nemam mnogo šminke, malo sam pocrnela, sam bila na nekom putovanju. Tako da ovo sam ja mislim. I hoćeš sad da nam priznaš, si radila nešto na sebi? Pa nešta, da ti kažem, nema tu nekih velikih priznanja, niti ja mislim da bilo kakvo priznanje te vrste može možda nešto da promeni. Jer ja sam jedna od onih žena koja misli da nečija lepota nije javno dobro, pa da sad o tome mi treba, Bog zna kako da raspravljamo. Ali možda je dobra pozicija da neko ko nije za estetske korekcije i nije za promenu ličnog opisa po svaku cenu, možda malo apeluje na žene da povedu računa kada biraju za sebe nešto što se tiče novih usta, novih grudi, novog nosa, kapaka, ne ali znam. Ali to bo... zanima. Pa znam, ne, pa ne kažem ja da ne zanima, nego kažem da možda nije loše da se apeluje. I ako nekad zaista, ne mislim na ovu emisiju, mislim recimo kad se pojavi u tabloidima, znaš ono slika poznate ličnosti, pa šta je radila, pa koliko je šta platila. Mislim, meni je to stvarno bez ukusa, jer stvarno ponavljam, mislim da ničija lepota nije javno dobro, da mi sad raspravljamo i da svodimo neke mere koliko je šta koštalo. Ja ništa nisam radila. A da li si nekad imala probleme sa tim tabloidima na tu temu, na primjer? Ne, moram da ti kažem, mene su tabloidi uvek hvalili, možda zato što sam ja žena u ozbiljnim zrelim godinama, nedavno sam napunila 46. Svaka i zato što nikad nisam ništa radila na sebi. Tako da sam ja tu privilegovana, jer i da su hteli nisu imali ništa. Uglavnom sad kada je reč o tim fotografijama da bi mogle da se vide neke moje obline, to su uglavnom bile one naslovne strane u kupaćim kostimima. Neke su dogovoreno slikane, neke nisu. Ali sam srećna zato što čak i neke male korekcije koje možda trebalo tu da se naprave, oni su sami to ispeglali, znaš, te boja kože, tačkice, malo celulita, sve mi to imamo, znači tu nema, nećemo da se lažemo. A da li ti je bitno kako ljudi inače komentarišu tebi i šta misle o tebi, generalno? Pa, da ti kažem, ja s obzirom na ove moje zrele godine, možda mi nije bitno šta komentarišu, iako ja volim da se šalim da sad igdem, igram na kartu lepote, više ne igram na kartu pameti u ovim godinama, ali ja se ipak uvek trudim da je u svojim emisijama i u pojavljivanjima, u medijima na bilo koji način, govorim ženama da je najvažnije da intelektualno vrednuju sebe i da pre svega ulažu u svoje obrazovanje. Ja često kažem u Magazinu In, ako treba da digneš kredit, ako treba da prodaš pola stana, nemoj to da radiš da bi kupila novi stomak ili nove grudi, bre, nego uloži u neku diplomu i u neki fakultet. Ali dobro, nije loše da samopouzdanje stičeš i sa obrazovanjem i s novim grudima ako je to nekom potrebno. Znači, nemam ništa protiv. Ali ja uvek mislim da kada neka žena, recimo, ima potrebu da nešto uradi na sebi, ja stvarno mislim da ona duboko u sebi ima neku ranu na srcu ili na duši, pa je možda zbog toga odlučila da stavi neka nova usta ili neke nove grudi i potpuno promeni lični opis. To je moje lično mišljenje. Da ima neki manjak samopouzdanja zbog nečega, znaš? Misliš da su to neki kao problemi iz detinjstva ili kao generalno? Ne, možeš u tom trenutku, svako može da je poljuje samopouzdanje. Pa ostavite dečko i kažete da si se ugojila, ti već nisi dobra ni sebi ni drugima. Znači, postoji situacija kada žene nikad nisu dovoljno sebi nešto.
I onda zaista mislim da kada im padne na pamet da urade tako neku estetsku korekciju, onda mislim da stvarno imaju neku ranu i na srcu i na duši i da bi trebalo pre nego što to urade da sa nekim porazgovaraju, da im možda neko ulije tu neku dodatnu dozu samopouzdanja i da kažem, nije te bre dečko, sigurno ostaviš da si se ugojila 2 kg. A moram ja sada da pitam, kada si pomenula dečka, jesi ti nekad bila u toj situaciji? Da mi je neki muškarac nešto rekao. Ne, nisam bila već. Znači da vam kažem, imala sam ja razne situacije. Razne, ali ajde kaži prvo. Ne, oprosti, samopouzdanje, da li ti je poljuljao neko? Ne. Ne, muškarac ne može da mi poljuje samopouzdanje. Bilo šta drugo? Da, ja jesam ipak ima žena koja imam već koliko godina, izgrađenu karijeru, ostvarena sam kao majka, imam taj brak iza sebe sada, skoro već iza sebe. Dakle, nikada meni muškarac nije bio sreće u životu, to moram da vam kažem, i nikada moja, ajde da kažem, radost u životu i zadovoljstvo nije zavisila od tog muškarca. Ja sam uvek nekako gledala da samo i sebi budem dobra, pa onda da budem dobra i drugima. Mislim da ne zvuči kao floskula, ali stvarno je to tako. Tako da nisu mogli to. Ne muškarci, ali nešto drugo. Ali sam imala situacije, čekaj da ti kažem, ne sam imala situacije, recimo, sad pošto ja sam prilično mršava i neke atribute koje sam ranije imala sa mojih 25-30, nemam takve kako bi priličilo nekoj klinki od 27 godina. Niti mene to tangira na bilo koji način. I samo ću napravim jednu digresiju da kažem da zaista mislim da nijedna žena koja gazi zrele godine ne sme da priželjkuje neke komplimente koji pripadaju klinkama od 25-6 godina. Mislim da to stvarno nije lepo. A mislim da je to generalno sad problem većine žena kod nas. Jeste, i ja se stalno pričam o tome. Ko žele da se takmiče sa mladim devojkama. Nemoj, molim te, da priželjkuješ da dobiješ komplimente kao neka devojčica od 27 koja izgleda fantastično, koje grudi divno stoje, koja ima guzu onako kako bi trebalo. Imala sam ja letos jednu situaciju, pošto ja zbog toga grudi, hvala Bogu, me ne izdaju, ali guza kako mršavim, ona naravno, gravitacija čini svoje. Ja se često šalim sa mojom Marijom s kojom treniram, ja joj kažem, samo još ovu guzu da kupim i bit ću top na plaži. I onda meni kaže, si normalna, to sve treninzima može. Imala sam jednog muškarca koji mi tako dobacio u diskoteci letos i rekao, Bože, Sanja, pa gde ti je to, da se ne izrazim, šta? Još imala neke bele pantalone. Ja kažem... Kako si reagovala? Pa kako sam mogla da je? Pa bivši je. Pa nije, ne, nisam bila s njim u vezi. Zato nisi ni bila. Nego ja sam se samo okrenula i rekla, Bože, eto, ajde, i rekla drugarici, kupi se, idi, stvarno. Ali mislim da muškarci su stvarno izgubili kompas. Znaš, i kad imaju svoje samopouzdanje, onda često vole ženama da ulivaju različite komplekse. Meni, hvala Bogu, ne. Ali stvarno sam imala samo tu jednu situaciju. Uglavnom sam sve ostalo dobijala komplimente. Ali mislim da oni kad nemaju dovoljno samopouzdanja, onda je lakše da tu drugu osobu razoružaju na bilo koji način, da bi je lakše osvojili, slažete se. Absolutno. A sada ćemo da pogledamo anketu, da vidimo da li te ljudi na ulici vide. Ovo javno mnjenje što sam rekla, ničija lepota nije javno dobro da raspravljamo, ali u mojoj možemo. Da li te vide kao devojčicu u 46 godina? Joj, ajde molim. Anketa, molim vas. Ajde. Ona malo glasnije pričala, ona je stvarno nasmijena. Svako njeno pitanje ide u smeh, svaki njen odgovor ide u smeh. Ona je toliko vedra, toliko vesela, toliko nasmijena, znači svaka je čast. I je misla joj vrhu. Osjećam sebi. Ima iritantan glas, to je to sve. Ali Bože moj. I to možda se menja sad, znate? Da je neko nahuje, na primjer. Otvora usta, neke drugi glas. Ona je simpatična jedna ženica, ima i taj neki glasić, piskav i simpatičan. Vrcava malo. Vrcava, simpatična, ja volim takve osobe, ali mislim da je mršava. Lepa. Karizmatična, ali... Meni se da ne sviđa što je mogo sad da mršava. Aha, vi volite malo... Mislite da se buca, onako puni. Mnogo je, lepo izgleda, ali malo da je... Bar je noga 5-6 kilometra. A glas njen, da vam se dopada? Umiljat. Umiljat je i jeste, prosto milino slušati. Po glasu možda se pozna. Ovaj poslednji izgleda je mene pomešao s nekom drugom voditeljkom, s ovim glasom umiljati. Definitivno. Ali s obzirom da smo pogledali anketu, generalno... To mi inače govore. Znači, ovo sad što ste vi pustili, veruj mi da meni tako prilaze ljudi na ulici, isto mi kažu, a, mnogo si mršava. Jedno 5-6 kila, i uglavnom muškarci, a žene me uglavnom pitaju da li je istina da ništa nisam radila na sebi, i pitaju me šta jedem. Prvo pitanje je šta jedem i gde treniram, dakle, svi misle da imam svoju teretanu. I to su glavna pitanja, stvarno. I gde se negujem, koja mi je boja kose... I u poslednje vreme, moram da vam kažem, poslednjih 6 meseci mi uglavnom pitaju su to moji zubi. Ali šta jedeš kad si tako zgodna onda?
Pa ti kažem, ja se ovako hranim čitavog života. Znači, ja jedem sve, samo imam neka moja pravila ishrane. Daj nam savete neke. Pa evo, recimo, ja nisam jela mlečne proizvode, pila jogurt i jela kiselo mleko, pa nekoliko godina. Jo, kako bez sira, majke ti? Pa i bez sira, da, da. Ja zašto, ja zaista verujem da recimo jogurt ima više šećera nego čaša Coca-Cola. Ja sam uverena u to i meni jogurt ne prija. Ja mislim da je jogurt pun šećera. To je moj stav. Onda recimo Coca-Colu ne pamtim da li sam popila ikad zadnjih ne znam koliko godina. Znači, generalno gazirano ili samo Coca-Cola? Generalno gazirano. Znači ja imam samo neke svoje male štoseve kojih se pridržavam, pa čak i kada pređem tu meru, ja recimo obožavam palačinke sa Nutellom i plazmom. Jo, to je meni znači najveći greh. I ja to nekad sebi priuštim. Ali onda znam da ujutru odem i sve to istrčim i potrošim, zato što nisu te palačinke svakoga dana. Znači, imam samo neke svoje male sisteme po kojima se hranim i pazim i, recimo, ja nikad u restoranu ne naučim celu porciju, uvek samo pola porcije. Onda se sećam da mi je Tanja Bošković rekla da treba da jedemo onoliko koliko mi stane u jednu šaku. Toliko hrane. I disciplinovana ja sam, si onda, da, vrlo. Ja sam stvarno disciplinovana, to moram da vam kažem. Znači, nisam bolesno disciplinovana, ali meni tako prija. Znači, ja čim dobijem neki kilogram više, ja sam odmah sebi teška, ne osjećam se dobro, sve manje jedem meso, to nije stvar pomodarstva, nego jednostavno meni ne prija. Znači, nešto mi teško pada. Verovatno zbog ovih detoksa koje redovno radim, bar jednomesečno, nekako su mi ti detoksi posljednje dve godine učinili da neke teške namirnice mom organizmu više ne prijaju. Reci sam, koliko dana radiš detoks? Tri. Tri? Tri, a u posljednje vreme, pošto što kaže ovaj mršava si mnogo, ima trebati 5-6 kila, onda samo jedan dan. Zato što stvarno izgubim puno tečnosti i onda baš čitam mršavo. Ne valja. Što kaže moj tata, nemam, uvuče mi se lice. Da, mislim, da, ženama s godinama znaš ne valja da je mnogo lice mršavo. A pitala si me šta sam radila? Htela sam da se nadovežem na anketu, obzirom da nisu imali ni za što drugo da se uhvate osim. Čudo mi da nisu za grudi. Za glas i za stas. Da, za glas, to me bije, to je to. Jer ja imam problem sa tim ceo život, ja sam jako mršava, a sam htela, hvala također. Mislim, ti si baš po mom ukusu. Ja volim i muškarci i žene koji su tako mršavi. Volim recimo muškarce kao što je Novak Đoković. Ja ako muškarac nije fit, on meni nije frajer. Iskreno. I za žene isto, ja baš moje mršave žene, da, obožavam. A misliš li sad neko... Pa, zato što... Nisam očekivala da ćeš tako da odgovoriš. A misliš li da će ovaj sad odgovor da će naši gledalci možda da kažu da si površna? Zbog kog? Zbog da je muškarci fit? Da, pogrešno, da. Pa, da ti kažem, ja imam jednu teoriju, a to je da ja pre svega, ono što krasi muškarca kada bi ja trebalo da biram, to je pre svega ambicija. Znači, ja pre svega volim ambiciozne muškarce. A onda smatram da ako muškarca krasi ambicija, onda on mora da vodi računa o sebi u svakom smislu. Znači, u smislu kako izgleda. I to je neka vrsta ambicije, slažete se. Znači, ja mislim, ako ti radiš intelektualno na sebi, ako vodiš računa o svom zadovoljstvu, o svojim radostima, da ti život bude lepši, onda sigurno trebaš da radiš tako što si debel. Znači, ja ne znam muškarca koji je debeo, a koji uživa u svojoj debljini. Znači, ajde mi pokaži takvog koji je debeo i koji kad vidi svoj odraz u ogledalu kaže, to je to, ja sam top. Znači, ja mislim lično da i to negde stvar, ambicija, to je da budeš zdrav pre svega. Ja mislim pre svega na zdravlje, zato što muškarci kada dođu u neke zrele godine koje ja imam, dobiju te stomake i onda sutra, evo, nažalost moram to da pomenem, desilo se skoro na televiziji pre 7 dana na kojoj radim, da moj kolega koji je 72. godište, ja sam primetila u poslednje vreme da se on strašno goji i svako jutro dolazi s nekim pekarama, s nekim burecima i, nažalost, jedan dan je dobio srčani udar na poslu u montaži i umro. Ovako, pored mene. Dakle, hoću da vam kažem da muškarci kada pređu neke zrele godine i kada uđu u tu rizičnu grupu, onda zaista treba da vode računa o sebi, ne samo zbog estetike, nego stvarno zbog tog povišen krvni pritisak, problemi srčani, pa da ne idemo u detalje. Ja imam rođenog brata koji ima 45 godina, koji počinje dan u teretani, vežba, kad nema vremena da ide u teretanu, trener mu dolazi na kuću, koji je kupio trotinet da bi se odvezao do teretane da bi imao što više kiseonika. I on je jedan od onih koji spada u tu klasu ambicioznih. Znaš, u Srbiji kada vodiš računa koja klasa ljudi postoji, imaš kao klasa siromašnih, klasa srednjih stanja, ja mislim da u Srbiji postoji jedna ozbiljna klasa ambicioznih ljudi. I ja se pre svega tu negde njima obraćam kad pričam ove stvari i ja zaista mislim da će me ti bistre žene, bistri muškarci shvatiti i ovi ostali... Baš me prikla. Ajde, sad ja moram da se vratim ipak na ovo što je tema. Tako da, apropo površnosti, ja ti kažem da one kojima se obraćam shvatit će o čemu pričam, znaš. Apsolutno. Da. Jesi ti radila nešto na sebi, priznaj nam sad? Svi misle da sam radila grudi.
i ceo život me to prati. Baš sad na televiziji Pink poslednja emisija su gledaoci opet zvali telefonom da pitaju Sanja ima prave grudi. Grudi su moje. Nikad u životu nisam ništa radila, samo vežbam. Nisam dojila dete, što je možda dodatno uticalo da grudi imaju oblik koji imaju, što ne mora da znači da je pravilo. Ništa sem nekih tretmana protiv celulita, a čak mi i tu detoks dosta pomaže, pošto imam ovaj ovde deo koji se svima skuplja, pogotovo sada s godinama, ali to detoks rešava, moram da vam kažem. Ništa na licu, ništa. Jednom sam imala jedan peh, pa su me kozmetičari, su mi radili jedan tretman površinskog skidanja sloja mrtvih ćelija, pa su mi tu napravili jednu rupu, veliku rupu ovde, nisam mogla da izađem iz kuće zbog te rupe. I nisu našli, da, to su radili kao neki sistem, zove se dermafrak. I onda su mi to mašinicom ovako radili. Ali nemaš ništa sad, jer si radila posle dolazne. Da, ja posle nisam znala kako ćemo tu rupu da popunimo, jer se tu malte ne umrtvilo, umrtvio se ovaj deo. I kad biste mene pogledali, ja sam imala ovako jednu crvenu fleku i jedno ovako veliko udubljenje. I onda nije bio način da se to popuni, nego da se u tu rupu ubrizga botoks, koji će da mi umrtvi te ćelije. Zašto? Zato što kako sam se ja mrštila, ja strašno imam veliku tu gestikulaciju, gestikuliram mnogo i takav mi je posao. Onda vremenom, kako sam ja gestikulirala, recimo u teretani se mrštila, rupa je postajala sve veća i veća. Znači ona se nije popunjavala, nego sve više. I onda kad sam otišla kod doktora za dermatologa, sam rekla ja ovu rupu moram da popunim, ajde ova fleka crvena će nekako da se stabilizuje. I oni su mi rekli ništa drugo Sanja, mi moramo sad to da umrtvimo da ne bi rupa išla. Dobro, to iz opravdanih razloga si radila. Jeste, to sam uradila neku minimalnu medicinsku dozu botoksa, to nije estetski rađeno, nego je rađeno da se ta rupa popuni. I evo, to sam uradila pre jedno 6 meseci i ja i dalje imam svoju mimiku, boru, sve, zato što nije rađeno tim povodom. Ostalo ništa, samo sam radila neke tretmane, čak u poslednje vreme ni tretmane, idem na neke peelinge, zato što se mnogo sunčam, suva mi je koža, pa mi taj bademov peeling pomaže, ali što ne znači da neću. Znači, evo ove smelice, recimo, su mi sve dublje i dublje, tako da ovo nešto malo da popunim. Ali opet je to, mislim, neka vrsta i karakteristike ovde generalno. Da, pa znaš, ja smijem stalno i to je, znači ja inače puno gestikuliram, imam tu mimiku na licu vrlo izraženu. Zabavno bi bilo da ne možeš da se smeješ. Pa strašno, zamisli mene. Ali ne znači da neću tako neke stvačice vremena. Pa vremenom, polako, mislim. Ali što se tiče nekih ozbiljnih zahvata, ne. Ne, ja i dalje verujem da to se može teretano. Ne, još uvek ti ne treba ništa. Da, za zube mi se pitaju da li su moji. To je glavno pitanje zadnjih 6 meseci. Ja vidim odavde da jesu. Pa kako nisu moji, vidi kakvi su krivi. Ja se stalno šalim, sigurno da nisu moji, ne bi bili ovako krivi. A da li si nekak htjela da inače staviš protezu fiksu? Da, ja nosim noću protezu, zato što mi se mnogo krive zubi, ali nažalost ona ne može da pomogne da se oni vrate na svoje mesto. Ali bez te proteze noćne, meni bi još krivlji bili, tako da. Malo pre si pomenula kavitaciju. Kavitaciju, aha, rekao sam tretmane, ali nisam radila kavitaciju, ja sam samo masaž. Samo masaž, ali su opet one za vitkost i za oblikovanje tijela. Da, samo masaže, zato što sam ja žena, strašno mi se skuplja voda u nogama. Ove noge mi izuzetno natiču, pogotovo kada radim tako kao ti, pa držim prekrasene noge ceo dan, ja radim od ujutru do uveče. I sam džins se povećava obim, verovatno, u tom trenutku. Pa da, najčešće mi listovi stradaju. Najčešće mi listovi stradaju i onda ja recimo imam neke sisteme svoje, to mogu da kažem, recimo ja obavezno kada dođem kući posle snimanja, legnem na patos i dignem noge uza zid i 20 minuta tako ležem. Čekaj, pokuži ja to da radim. Da, 20 minuta, 20 minuta to obavezno. I recimo kad završim trening, ja isto imam to 20 minuta. Sanja, boga mi, dosta muškarci sad zamišljaju tebe u toj pozi, ali... Zavisi koji. I to što kažeš. Nemoj, nemoj svaki, molim te. Sada ćemo da pričamo o lipolizi, kao tretmanu koji pomaže da se uklone masne naslage sa tijela. Znam, znam. Ali zapravo one koji su na kritičnim delovima napravljene. Pa ovo meni. Upravo to. Možda pogledam prilog o tome. Može. Lipoliza je medicinska procedura kojom se uklanjaju lokalizovane masne naslage i to one koje su otporne na dijetu i na sprovedenu fizičku aktivnost. Postoji više vrsta lipolize, uglavnom to su injekciona i mašinska lipoliza. Što se tiče injekcionalne lipolize, ona se izvodi ultratankim finim injekcijama gde se u masno tkivo ubacuje i ubrizgava lipolitički koktel koji je sastavljen od supstanci za koje je dokazano da tope masti, da ubrzavaju metabolizam. Lipoliza se najčešće izvodi na stomaku, na butinama, na zadnjici i na podbruk. To su najčešći zahtevi u praksi, ali se može izvesti na bilo kom delu tela suštinski gde postoje lokalizovane masne naslage.
Tretman lipolize, ukoliko se ona izvodi mezoterapijski, odnosno injekcijama, traje od 30 do 45 minuta. Pre tretmana na kožu se nanese lokalni anestetik kod osetljivih osoba, anestetička krema. I nakon toga tretman možemo da ponavljamo minimalno 2 do 3 nedelje, zavisno od protokola, od proizvođača i od koncentracije supstanci koje se nalaze u koktelu. Zapravo najbolji rezultati se postižu kada se kombinuje injekciona lipoliza i zatezanje, odnosno topljenje masnih naslaga mašinski. Postupak same aplikacije lipolitika je bezbolan, ali se nakon 15 minuta od aplikacije razvija osjećaj peckanja, crvenilo i otok tretirane regije. Krajnji efekat tretmana vidi se nakon 2 meseca. Ono što je, da kažem, jedno od najčešćih pitanja pacijenata, šta se dešava sa kožom kada se istopi ta mast, da li koža postaje opuštena? Apsolutno da, i onda je savjet da se uz tretmane lipolize, bilo da se ona izvodi mašinski ili injekcijama, radi tretmane za zatezanje kože, najčešće to na principu radiofrekvencije, odnosno različitih vrsta struja, vakuma i tako dalje. Lipolizom se ne gubi veliki broj kilograma, zato je neophodan odgovarajući režim ishrane i fizička aktivnost. Ovaj tretman pomaže oblikovanju tela, ovom procedurom se mnogo više gubi u obimu nego u kilogramima, jer je salo lakše od mišićnog i koštanog tkiva. Videli smo sad o lipolizi, sad kad si saznala kako se to radi, jel bi radila? Pa, da ti kažem, ja... Pa, naravno da mi treba, svakoj ženi svašta treba. Pa, dobro, pitam. Ali ja generalno nikad ne idem na ove tretmane. Znači, ja samo idem na ručne masaže i vodim računa kada je reč o ishrani i izuzetno mnogo treniram. Tako da ja ove mašine nikad nisam upotrebala. Možda nikada nisu privukle? Ne, zato što ja odmah vidim šta su nus posledice, vidim gde bi to posle kada ona meni uradi moglo da mi se zadrži u organizmu. I kad ja shvatim da ona meni uradi to, ako ja to posle ne mogu da na adekvatan način da izbacim i to mi ostane u nekoj jetri tamo, pa to se posle prerađuje, onda ja kažem, ajde zaboravi ovo maltretiranje, bolje da idem u teretanu sat vremena nego da ležim tamo da me ona nečim tamo maži ili već šta mi radi. Ja sam uvek prez da se dobro oznojiš i da treniraš. A ima nečemu o čemu si bila nezadovoljna kad si bila klinka ili sada pa da bi nešto promenila na sebi? Ja imam jedan mladež ovde veliki. Tu. Velik ili mladež? Baš pravi mladež, sad ne mogu da vam pokažem. Znači, koji kad sam bila mala, recimo, sam prezirala. Znači, ja sam već, nećete verovati, taj mladež koji je ovako malo veći, kad sam bila tinejdžerka, ja sam ga lepila flasterom na plaži da se ne vidi. Eto, to je meni bilo katastrofa. A ti se lepila da se ne vidi. Da se ne vidi, ja sam nisam podnosila taj mladež, sad i ne znam ni da ga imam. Sad apsolutno ne obraćam pažnju na njega, ali to mi je recimo bilo strašno. I uši, ja imam, što ja kažem, malo tako izraženije, klempavije uši. Onda kad sam bila mala, skoro nikad nisam vezivala kosu, tako u tom periodu kad sam bila tinejdžerka, i to je meni bilo strašno. A sad, naravno, ni ne primećujem uopšte to. To su te dve stvari jedino. Realno imaš kosu. Mislim da je ženama mnogo lakše kada imaju klempave uši nego muškarcima. Da, da, verovatno. Mislim, to nisu uši da treba da se operišu, ali jesu malo, znaš. Ja sam svojih 15 godina operisao i to stalno pričam. Eto vidiš. Generalno nikada nisam imao problem da to pričam, zato što se vodim time da roditelji kada dobiju klempavu decu, do 3. godine treba da im operišu uši, da posle ne bi imali traume u osnovnoj i srednjoj školi. Nisam ja baš taj slučaj, ja sam vrlo malo, ali kako bi ti rekla, kad kreneš da istražuješ sebe, znaš, u periodu kad si tinejdžerka, pa kreneš sebe da istražuješ, onda ti svašta smeta. Ja ga gledam sad, izvini, molim te što te prekidam, što mi mislim, možda bi bio lepše da ima klempave uši, ne znam što si dira. Ne, meni si super zgodan i predivan. E, imam jednu resicu, ovu recimo resicu imam, ovo kad se smeje, vidiš ovo? Da. To? I to isto kad sam bila tinejdžerka, tu resicu nikako nisam volela. Nikako. I onda se sećam da mi je mama rekla kad sam bila mala da su joj čovjek savjetovali zubari da mi secnu tu resicu ovde. To sam htjela, ona nije dala i sad sam je baš zahvalna. Zato što i to mi je nekako deo mojih usta. Mislim, iako ja nemam nešto izraženo tu gornju usnu, ali to me stalno svi teraju. Što malo ne dodaš tu gornju usnu? Pola kubika gore dole. Pa svi mi neke kubike. Šta je pola kubika? Kažem, ne, hvala, stvarno. Dakle, ne znam šta će mi to doneti u životu. Ajde, reci mi, molim te, ta moja usta, šta će da bi promene? E, aj sad smo mi pitali smo publiku šta bi promenili kod tebe, pa da vidimo šta će reći. Boja glasa. Bože, ako je taj glas, stvarno ne znam. Nije, ali vratit ćemo se na to. Prestaću da se bavim televizijom. Trebala bi da doda jedno 5 do 7-8 kilograma. Možda da boja kose svetlija. Dobro. I možda malo manje jagodice, da bude onako malo prirodnije. Malo da se podigne, da bi izgledala prirodnije, ovako izgleda kao...
Meni se ne dopada. Pa ja sam gledao samo facu, da, grudi definitivno. Pa ne znam u šta gledaš. Koliko bi gleda? Gleda, gleda, ali ga sramota da kaže. Pa povećao bi nešto, ono. Još toliko. Još toliko. Pa, otprilike ja ne malo pitam, nešto, ne znam, ne znam, ne malo nešto, to čisto bude izraženije. A možda grudi bi mogla malo da poveća. Da poveća da malo grudi. Da poveća malo grudi. Ja živim u neznanju da sam žena s malim grudima. Ko će vam pa, da trojka ideje sad? Odlično. Da ti kažem, ja bi bila, oni prvo ne znaju, da, oni me nikad nisu vidjeli u prirodi. Ja sam u prirodi ipak žena od 1,61 m. A znaju da ti fali 8 kg. 8 kg i trojke grude, možda četvorka. Ja nosim Bruce broj 2. Stvarno. Znači, jedna trojkica lagana. Ali dobro, sad ovi dodaci, znaš, mogu svašta da uradim. Ali ja sam ipak žena od 1,61 m i prilično sam mršava. Zamisli mene s nekim ogromnim grudima. Ja mislim da to nikako. Meni, inače, te grudi jesu atraktivne na ženama, ali ja mislim da, ja jeste to vrlo atraktivno i super je kad žena ima izražene grudi, ali ja zaista mislim da privlačnost žene nije baš u tim takvim grudima. Ja nisam taj tip. Mislim, ja sam, pre bih išla na neku dozu ženstvenosti, neke pozitivne energije. Misliš da je vulgarno to danas? Ja mislim da jeste. Kad se ističe na pogrešan način, mislim da je više nego vulgarno. Iskreno, ja nikad na kartu dekoltea u životu nisam igrala. Eto, to mogu da ti kažem. Nikada. Nikada nisam na tu kartu erotičnosti igrala ni pred kamerama. Ja sam pre igrala na tu kartu vrcavosti, svoje pozitivne energije, da se vidi koliko ja stvarno uživam u tome što radim. I, a mislim da tu dosta pomaže i taj sport, znaš, koji ti daje tu energiju pozitivnu. Tako da nikada erotičnost nije bila moja karta pred publikom. I ja mislim da to publika i prepozna, viš da hoće da mi dodaju tu grudi i svašta, hoće da mi rade. Ali hoće da ti dodaju i kilograme. I kilograme. Znači, muškarci, to verovatno kad kažu kilograme, oni misle i na to, guza, grudi. Ali da li ti misliš iskreno da li bi trebalo možda da se uguješ kilograme? Ja, ako bi mogla da se ugujem, ja bi 1-2 kg stvarno dodala ovde u guzu. Eto, samo ako može da mi ide u guzu, ali ne može. Pa idu, ali nema čime. Što kaže Marija, mi vežbamo guzu, ali nemamo čime to da popunimo. To je problem, znaš. Kad bi kilogram isli tamo da mi hoćemo. A ovako ja kada bi mnogo jela, meni kilogram i prvo odu u noge, u butine, znaš tamo, gde najmanje želiš. Znaš kako, moj ti je savjet da se malo uguješ, 2-3 kilograma. Da prebacim u guzu. Pa onda to stalo, lepo, vidiš da me razumeš. To stalo prebaciš u guzu. Mi šalimo, ja samo još jedan put bih volila da apelujem na ove mlađe devojke, ako smem. Zato što sam shvatila da devojke dižu kredite, maltretiraju roditelje da dižu kredite. Slušala sam skoro slučaj jedne žene koja je prodala porodičnu grobnicu da bi ugradila grudi. Znači, vi ne znate dokle ljudi idu. Sve da bi... Onda je ta porodična grobnica ide u unutrašnjosti. Da li veruju one... To čak, jedan takav slučaj čak opisan u knjizi kod doktora Colića. Dakle, žena je stvarno prodala porodičnu grobnicu da bi dovela svoju estetiku do savršenstva. Meni su to stvarno... Ja bi uvek pre zakazala kod nekog dobrog terapeuta da malo porazgovaramo, da vidimo gde su te rane, pa da onda ne pravimo rane na grudima i na guzi ako možemo da zalečimo one koje su na srcu i na duši. Jel me shvatate? A pogotovo da ne pravimo rane na bankovnim računima koje ćemo posle celog života otplaćivati. Jedino ako će da zarade od tih grudi, onda razumem. Apsolutno, slažem se. Ali pošto si nam rekla da ništa nisi radila, mi sada gledamo anketu gde su inače ljudi pričali svoje mišljenje da li se nešto radila. Da, može, super. Grudi, svi misle da sam radila grudi. Ajde. Dobro se bocnula, ne malo, nego se dobro bocnula. Znači, dobro se Sanja bocnula, ti se bocnula. Videla sam i grudi da je uradila i to sam primetila i počela je da ističe. Možda nije, ali je počela da ističe grudi. Jagodice. Nos. Dobro. Sigurno. Dobro. Zube. Mislite da je zube nešto menjalo? Jes. Jes. Sad ne vidimo dobro ovde, a grudi, šta mislite? Ili je počela da ih ističe ili je radila? Ili je radila, aha, da, da, ima i toga. Ona je radila mnogo štošta, ali ne znam da li joj je uspjelo. Zašto? Pa, mislim, to što je htjela da postigne, ne pričam o fizičkom izgledu. Rana je nosila i ona, zubalo. Evo vidite, ona sad kako se nasmjela na ovoj slici, izgleda da je mnogo usne, ovu donju usni. Skraćivala je isto nos, imala je neke problema s nosem, to se vidi, ali sad je lepo i mislim da je usne, da li je donju usnu dodala. Misliš da je malo napumpala? Napumpala, da, napumpala je malo. E, ali moram da vam kažem, ova slika koju pokazujete, u ovoj zelenoj, to je slika iz 2003. godine, ja mislim.
Da, iz 2003. On si se ti naradila. Znači, oni stvarno misle da sam ja 2003. sam ja imala koliko godina? 29. 30. 30. Znači, sa 30 godina ti stvarno imaš to lice koje ne da nije bocnuto, nego je to stvarno jedno zdravo lice. Sad, recimo, bi mogli da imaju tako neki komentar. Ali, kad ti imaš 30 godina, onda je stvarno očigledno da ništa nisi radio. Ništa, sve su promašene. Ali moram da se ostane na ovog dekicu koji misli da je apsolutni tvoj fan, pošto je rekao da imaš mnogo umiljat glas. Da. Da se sviđa kako izgledaš i da si secnula donju usnu. Ili bosnu. Bosnula, da sam dodala donju usnu. Dodala donju. To je donju usnu, stvari jedino što imam prirodno. Šalim se, ništa, apsolutno ništa. Pošto znamo da ništa nisi radila. Ništa, stvarno ništa, bez šale. Da li si ikada, ali priznaj nam, pomislila da bi nešto možda malo uradila? Pa ne, osim ovih smelica. Samo smelice. Samo smelice i tražim te načine da tu kuzu nekako podignem, eto to, na primer, zbog kupaćih kostima. Znači, kad bi radila nešto, to bi ti u stvari bio jedini zahvat. Da, ali ne bih nikad išla kod estetskog hirurga da tu guzu dodajem, ubrizgavam, stvarno nikada. I jako grozno izgleda, generalno. Ma nikada, ja, verujte mi. Znači, radije bih našla neki model kupaćeg ili nešto, znaš. Aj, se toga plašiš? Ne, ne, mislim da to stvarno nije potrebno. Da misliš da nije potrebno, da. To? Ima se, mislim da ako bi me i sada u 46. neko merio moju priličnost na osnovu toga kako mi stoji guza, onda to nije muškarac za mene, stvarno. Ja sam te pomno pratila sve malo pre šta si pričala, šta sve radiš, obzirom da izgledaš odlično, a kad ja budem bila u tim tvojim godinama, ja bih volela tako da izgledam. Jel postoji deo tela na koji si najviše ponosna? Svoj deo. Bože, nikad nisam razmišljala o sebi na ovaj način, majke mi. Ja sam recimo na svojoj nozi. Ne mogu nešto. Ti si ponosna na nos. Na noge. Na noge. Ja na uši, Boga mi. Ti na uši. Odlično, odrađ. Au, a ste me sada. Ja možda na pravu kičmu. Ovi što nisu tvoje. Eto, ja celo živim. Da, na pravu kičmu i na to držanje. Sviđa mi se kako sediš, pošto inače sve vreme te gledam, pokušavam da se namestim, pa malo levo, malo desno, ali ja sam tako od svoje šeste godine, ja sam igrala klasičan balet čitavog života. I hvala mami i tati, da, i hvala mami i tati što su me usmerili u pravom trenutku kad je krenula da se nosi ona torba, znaš. I tako da, eto, ta prava kičma možda. Eto. Dobro, a ja bi sad ovako malo... Ako baš moram nešto. Da, dobro. A ja ovako malo žensko pitanje. Šta te privuče kod muškarca? Prvo. A, čekaj sad, to ti je tema za dve misije. Fit izgled. I rekla sam na početku. Fit izgled, to je prvo. Da, da. Ma koliko da je duhovit i koliko da je šarmantan, ja opet pogledam u taj stomak. Znači, ne vredi. Da, ne vredi. Neko će reći da sam površna što ti kažeš, ali ja opet mislim da to dosta govori o tom muškarcu. Iskreno da vam kažem, kad vodi račun o sebi. To je neka disciplina u životu na razne načine. Iako volim ja muškarce koji su hedonisti, znaš, sve ja tako volim da oni volim muškarce koji se raduju, koji su zadovoljni, koji se smeju, koji mogu da me zabavljaju, koji vole da se provode. Dakle, sve ono što ja sam moji prijatelji... Pričamo o fizičkom izgledu, izvini. Nosu nikad nisam razmišljala, ja prvo gledam, slažem se, ja prvo gledam ramena. Nos stvarno nikada u životu. Meni je samo važno da muškarac ima široka ramena. Iskreno. I meni je to nekako najerotičniji deo tela, su mi ramena i... Kad muškarcu dobro stoje farmerke, to je super. Znači, ne mogu da kažem. Pogledam u ramena i obavezno pogledam u zadnjicu. A je ti to onda neki znak da vežba? Ne, to mi je znak da mi je erotičan. Aha, da vežba svakako, ali ne mogu da mi privuku. Nisu mi erotični muškarci koji nemaju široka ramena i dobru zadnjicu. Jeste, ono što kažu ko na ofingere. Koleginice, da se vratimo na nos. Mnogo mi je važno kako im stoji džins. Da se vratimo na nos. Znači taj nos, čekaj samo da te pitam. Jel taj nos treba meni nešto više da kaže o tom muškarcu? Pošto nos uglavnom popo... Pa ja ne bih o tome u emisiji da se priči. Ti znaš o čemu pričam. Ne bi. Ja bih samo da se vratim... Koliko sati sedmi to? Pa nije da pričamo. Izviniš, šta je vulgarno da kažeš da po nosu uglavnom možeš i da proceniš... Kakav nos, takav ponos. Tačno, cokor, nek si lepo rekao. Što kaže, kakav je ljubavnik. Apsolutno, znači guza i nos, to su dve stvari. Guza je meni ramena, meni ramena broj jedan. Meni ramena mnogo govore, znači ramena, ali nek bude i nos. Guza i nos. Mi smo napravili spisak... Od sutra ću da vodim račun o nos. Top 3 nosa. Top 3 nosa. Da, i sad ćemo da pogledamo. A ste ramena uradili, niste? Pa možda ti imaju i neka ramena. Prvo ćemo njih da pogledamo, posle ćeš ti da nam kažeš koje su inače 3 top muškarca po nosu za tebe. Ovog puta u rubrici Top 3 muška nosa sve 3 medalje poneli su holivudski glumci. Njih trojicu prate epiteti najpoželjnijih muškaraca novijeg doba. 3 najatraktivnija i najlepša muška nosa
po mom mišljenju su, hajde da ne zvuči kao kliše, George Clooney, Matthew McConaughey i Daniel Craig. Savet stručnjaka je da kada se odlučite na bilo kakav vid nehiruške intervencije na licu, ne posmatrate samo taj deo lica individualno, već lice kao celinu. To je i ključni razlog zašto ljudi umeju da preteraju sa estetskim zahvatima, pa izgube prirodni izgled. Joj, nema ništa gore nego kada muškarac dođe u neke zrele godine, a izgleda kao tinejdžer, a da ne kažem da izgleda kao neki jeftini porno glumac. A to se stvarno dešava u poslednje vreme, slažete se. Znači, muškarci kad dođu u zrele godine, pa se izbotoksiraju, pa se ofarbaju, pa obuku one uske farmerkice, a imaju preko 50, pa ispadnu oni stomačići, a mislim da su frajeri kao jeftini porno glumci. Strašno kako izgledaju loše. Baš skaradno, užas. Da, užas, užas. Tako da, nažalost, u nos nikad ne bi ni pogledala. A je ovde neko po tvom ukusu? Pa možda ovaj Daniel Craig nije loš, ali Matthew McConaughey je kao meni top. Od svih ovih što ste pominjali. A ili imaš generalno problem sa muškarcima koji se botoksiraju posle 50-te i koji se zatoče? Nemam problem. Često ne mogu ni da primetim to. Ali će kaži da su dobri doktori kod nas. Da, često, ali loši radovi se vide. Znači tu nema priče, čak i kod muškaraca. Znaš, tako da kod nekih političara možda primetiš, recimo, pogotovo pred kampanju, oni to vole. To se ja često šalim s njima, da njihove sekretarice uvijek znaju gde je sveži botoks u gradu. I znam da oni često muče muku s podvaljcima i pričaju o tome. Imali su čak i kod mene u emisiji, kad sam ih pitala šta bi volio dobio za novu godinu, oni su rekli voucher za estetsku korekciju podvaljka. Nećeš verovati. Tako da ima svega. Kolega, malo podvaljak. Malo ko su mi u backstage-u rekli ovako 10 minuta ujutro da radim. Pa da. I sa druge ti strane. Ti si super, ajde pusti. Trudim se da se vratimo na top 3 tvoje nosa. Pa ja opet malo ću da miksam nos i ramena. Ajmo, nos i ramena. Da, zato što mislim da je to najerotičnije. Ali ima jedan i dobar nos, pa pazi, i dobro ako ramen. Su ramena dobro, onda sada u ovim zrelim godina su mi sportisti nekako super fit. Dobro, jesu. I super su atraktivni. Možda i zbog ove velikog terora medija, pošto stalno njih stavljaju u prvi plan, ali sam se smijela, bože, stavljaju sportiste u prvi plan i plaćaju ih milione, onda kad dođe koronavirus, oni prvi stradaju. Znači, nema koji se sportista nije razboleo, ali dobro, nije važno. I onda je dobar onaj neko ko je okačio, a gde su sad milioni koje trebalo da dajete naučnicima da se izleči koronavirusa, dali ste i tamo Ronaldo, pa sad nekom on nađe lek za virus. Ja, meni se, na primer, od domaćih, ja volim samo ovo lokal patriotizam. Slušamo. Meni je, recimo, Kolarov super frajer. Eto. Frajer ili nos? I frajer ili nos. Zašto? Ali ramena što ima. Aleksandar Kolarov mi je baš, ako ću da biram od sportista, on ima super ramena, volim te tetovaže kako mu stoje. Fit je. I fit je fenomen. Čak sam imala priliku sa njim da treniram u teretani i često mojim sam drugaricama prepričavala, bože, onaj Kolarov kad potrči, on sve nas ruši. Tako ima neku super energiju. Tako da sam njega imala priliku i uživo da vidim i stvarno izgleda super. No, s tim nisam mogu obratila pažnju, ali bit će da mu je dobar. Gledala si u ramena. Da, ali ću verovati da mu je nos po meri kako i treba da bude. Tako da on mi je super frajer, recimo. I od mojih kolega rekao, ajde sa te manekenske scene, pošto ne možemo da zaobiđemo muškarce manekene, meni je Boško Jakovljević top frajer i on to zna, ja stalno to njemu govorim. Pogotovo za te zrele godine, on je sve po meri kako ja mislim da treba da izgleda jedan prosječan Srbin koji drži do sebe. Jeste, i jako lepo stari, da. Ne bi ja rekao da stari, on samo dostojanstveno gazi godine. Tako ću da kažem. Baš lepo dostojanstveno gazi. Ovo ću da praktikujem. Da dostojanstveno gazi svoje godine, to bi ja tako rekla. I da nikad neće biti muškarac svojih godina. To mislim, znači Boško mi su... On ima stvarno mu je nož zaštitni znak, ali ja ne bih krenula baš od tog nosa, ali čitav stil i tako ramena, sve, kako je fit i vodi račun o sebi. Iako je on, sigurno sam radio neke sitnice i na licu i svuda, ali to se njemu ništa ne vidi. Meni on super izgleda. Odlično. I moj prijatelj Drago Jovanović, on isto izgleda super. Iako je on najmlađi u ovoj kategoriji, od Kolarova je mlađi i od Boška je mnogo mlađi, ali recimo on je neko koji isto je po meri muškarca, koji stvarno tako lepo nosi svoje godine. Eto. Vodi računa sve. Jeste, vodi računa i šta god radi, radi smerom. I strašno volim što puno trenira i vodi računa i izgledu. Tako da, eto, to su ta tri muškarca. Nešto glumce sam vam zakazala s glumcima. Nešto ništa nisu oni po mojima. Isu se mnogo ugojili. Dobro, mi smo tražili tri, dobili smo tri. I znaš ko isto ja volim kako fit izgleda, sad manji nos. Recimo, moj kolega Milan Kalinić, on ima već skoro koliko 50 godina, ali on strašno vodi računa o sebi i ima savršeno telo. Znači, telo za muškarca od 48-9 godina, kako ima Milan Kalinić, mogli bi mnogi klinci od 18 godina da mu pozavide. Stvarno izgleda fenomenalno. Ne, pa on čovjek dosta i vode računa. Fenomenalno. Telo, fenomenalno.
Pozdrav, Milana. A da mi nismo pripremili, kako bi listu ti volela da vidiš kod nas? A da nisu ramena? Top 3 ramena. Da se emitujete kasnije, svakako bih vam rekla. Ajde ovako, na koje listi bi volela sebe da vidiš na prvo mesto? A, ja mislim muškarce. Pa me preformulira sa osim pitanjem. Ja to nekad imam to, da li, znaš šta, ja sam nekako u životu bila na raznim listama. I na listama najzgodnijih, i na listama najlepših, i na listama najplaćenijih, kad su izmišljali kolika mi je plata. Godinama sam već na listama najmoćnijih žena sa javne scene koje pravi blic. Moram da vam kažem da nije nikakva sreća vidjeti se ni na jednom od tih lista. Znači, žene ako žele da sebe vide na tim listama, nikakvo ti to lično zadovoljstvo ne nosi. Ja mislim da ja bi u životu volila da sam na listama najvoljenijih žena. E sad sam htjela da te pitam. I to je meni sad trenutno najvažnije. Ništa ovo, kubici, botoksi, ništa. Ja bi volila ako može se pojavi neki fileri i neki botoksi za srce i za dušu kad te neko tako prevari, kad te neko razočara, onda ja malo ubrizgam neki filer u to srce, to brzo zaraste ta rana i ja budem najvoljenija. Ako neko smisli taj filer, da se takve rane brzo izbotoksiraju i to, to da mi javite. Eto, ja bih to volela. Dakle, ja bih volela da budem na listi najvoljenijih žena. Iskreno. Neću da kažem da nisam voljena daleko od toga, ali eto, ako biram, ja bi to. Ništa ovo pare, moć, ništa. Da, to sam i htjela da te pitam gdje bi volela da... Gdje u stvari smatraš da zaslužuješ prvo mjesto? Ne, ja bi volela, ne da zaslužujem. Znači, ne, stvarno ne, ali bih volela. Znači, mjesto najvoljenije žene. To bi realno svako poželo od nas. Eto, ja sam rekla iskreno. Mislim, muškarca, žene, kako već. Za kraj, da li bi nama nešto preporučila da mi treba da uradimo, moja prva koleginica? Ja nikada, da ti kažem, ja nikada ljude ne opterećujem time šta bi trebalo da jedu, nikad ne brojim nikome zalogaje, nikada nikom ne brojim kalorije, nikada nikome ne brojim obim grudi i tako, osim kad je nešto stvarno predimenzionirano pa mi bode oči pa mi je mnogo strašno. Tako da ja nikada ne radim te stvari zato što mislim da ako bih to radila, onda bi to kod tih ljudi stvaralo uznemirenost dodatnu. Jer ako on već nije svestan koliko je pojao, ako on već nije svestan šta mu fali, onda ako bi ja dolivala svojim komentarima bilo šta na tu ranu, on bi bio samo još više uznemiren, onda bi otišao u veće nezadovoljstvo. Mogu samo da ga podstaknem, ako me pita, uvek dam savjet. Ali prva da kažem, ej, šta si to naručio? Ja to nikad ne radim, stvarno nikada. Iako me obično svi pitaju, da vidim šta jede Sanja, pa ja to isto. Da imamo i mi tako struge takve noge. Da, ja uvek posavetujem, stvarno kad me neko pita, ja uvek imam neki recept iz rukava koji svakom kažem. Ja sam vam dala komplement. Ja volim mršave. Hvala, bila si divna i hvala ti na iskrenosti. Ja sam stvarno, ovdje sam vam ispričala neke stvari koje niko ne zna. Recimo za tu rupu. Hvala, polaskani smo. Iskreno i pravi si primjer kako neko dostojanstveno što ti kažeš gazi svoje godine. Hvala. Pošto sa 46 top izgledaš. Hvala. Što bi danas sam mladi rekli. Ja sam to iskoristila. Ja volim tu reč, tu top. Top, top. Onda si topina, da se ja pitam. A za 7 dana razotkrivamo novu ličnost u Generalci. Do tada, pratite nas. Vidimo se.